E, ništa se nije, to jest, ništa se nije izdešavalo. Pa, dobro. 1040. Tako je. Da, oduzeli smo to i ostalo je bilo 240, dao sam sad 1000 i ostaje 1000. To je super. Pa gledaj, u suštini, mislim, aha. Ja nisam bio kod ovog steve za gumu, nego zato što je prevelika gužva, brate, bila. Pa, brate, znaš ti ko je, ja ne mogu da dođem do njega, brate, ja sam se vratio, ma promenio sam, brate, kod nas, u ulici, pored. I, mislim, zamenio sam rezervu, pošto sam žurio i stavio rezervu, sad ne vuču u desnu, sad mi vuču u levo. Pa me to nervira i tako kontam da neću ni ja nešto dugo zavarati, nema pojma. Ajde. Ne.